Gospodine Nikoliću, krenuo je, Boga mi, već skoro do polovine avgust mesec i možda smo malo i zakasnili, trebalo je ranije. Naime, mi smo krenuli u seriju razgovora sa direktorima javnih preduzeća. Poznato je u Srbiji da su naša javna preduzeća među najuspešnijima, a ja ću to malo suziti kada je u pitanju javno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Slobodno mogu da kažem, bez preterivanja, da ste među najboljima u Srbiji. Tome svedoče brojni rezultati koje ste postigli poslednjih godina, tome svedoči ozbiljnost u pristupu poslovima i tome svedoče brojni projekti koje ste do sada realizovali. Ja ću vas zamoliti da ovim razgovorom napravimo jedan pogled, možda više da podsjetimo šta je sve urađeno u prvom delu godine, kroz neke cifre, novac i tako dalje, da naši sugrađani još jednom se podsjete šta je sve Vodovod uradio. O ciframa ja neću biti potpuno precizan, znači neka gradilišta još nisu zatvorena, ali naravno i to moramo da spomenemo. Znači mi smo negde preko 25 miliona investicije imali u prvih 6 meseci. Nama je uvek druga polovina godine mnogo jača, bar finansijski, kada su u pitanju, kažem, investicije, ali znači ono što smo krenuli početkom godine, to je pre svega, već smo možda izabravili Niška ulica. Znači tamo smo preko 600 metara vodovodne mreže imali, negde je ta mreža bila uređena kroz ulicu, negde kroz dvorišta, negde uopšte nije bilo mreže, znači jedna ulica koja je bila poprilično zahtevna, ali kažem, evo, i to smo završili. Proleće je bilo poprilično kišno, to nas je ometalo kada su u pitanju radovi, pa smo malo i mi kasnili sa nekim našim planovima i našim radovima, ali smo nastavili sa radovima u Poljskoj Ržani, gde smo negde imali nešto preko 1200 metara kompletne zamene vodovodne mreže. Plan grada, plan direkcije ili već javnog preduzeća koje je sada formirano je da se taj deo Ržane asfaltira. Iskreno rečeno, i mi smo kada smo radili kanalizaciju do nekada ruinirali asfalt, pa smo hteli, znači naravno, da uradimo tamo i vodovodnu mrežu, koliko govorim, tamo je i optički kabel prošao, tako da sada kada se uradi asfalt, to će biti narednih 10, 15, 20 godina potpuno uređena sredina. Znači, to je bio drugi posao, ovako malo veći, koji smo radili. Ono što sada trenutno radimo, to je Momčila Milutinovića ulica ili deo ulice od nekih možda 90 metara. Hteli smo da spojimo to sa Cerskom ulicom kada je u pitanju asfalt. Radi se trenutno ulica nosioci albanskih spomenica, još jedna ulica koja je gde sledi asfalt. Znači u ovom trenutku mi smo na neki način pokušali da pored našeg onog osnovnog plana propratimo i plan direkcije sa asfaltiranjem. Mi smo juče bili u obe ulici, snimili i to ćemo objaviti. Ja bih vas zamolio da, kada je u pitanju KFE, samo napravimo presek što se projekata tiče, imate ih više, ovo je završeno, ovo je u pripremi, ovo smo počeli. Od svih ulica bilo ih je, čini mi se, desetak najmanje. Da podsjetim, samo tu je bio i ulica Rogoz, ulica 37. divizije, Cerska, mnoge ulice koje su i Niška na kraju krajeva iz programa KFE. Ostala je samo jedna ulica kada je u pitanju program KFE-a za zamenu vodovodne mreže, a to je ulica Stojana Miladinovića. I mi ćemo već za 10-15 dana krenuti da radimo i tu ulicu, dosta duga ulica, dosta zahtevna, ali kažem, ta je ulica jedina ostala kada je u pitanju projekat zamene vodovodne mreže i finansiranje iz KFE-a. To je više kilometara. To je negde oko 3 km glavne mreže i negde oko 2700-800 metara priključnih vodova. Znači, sve ukupno to će biti 5-6 km vodovodne mreže koji je praktično završen iz programa KFE. I time sklapate taj projekat koji je vredeo, da podsjetimo? Čitava priča, čitav projekat 3 miliona evra, znači to smo više puta govorili, 30% je donacija. U okviru toga imamo neku podelu gde je orijentacijalno bilo odvojeno nekih 600-700 hiljada evra za ulice, gde je 1.200.000 evra za crpnu stanicu Berilovac, gde smo imali 300 hiljada evra za monitoring sistema i gde smo imali 60 hiljada evra za pumpe u Kozaračkoj kada je u pitanju kanalizacije. Znači, kada govorimo o KFE-u, evo, znači, praktično je pri kraju zamena vodovodne mreže, mi ćemo za mjesec-dva imati taj program potpuno završen. Pomenuo sam monitoring, imali smo... E sad, dajmo o monitoringu, to je broj 2. Mada pre toga bih vas pitao, sad kad zaokružite ovaj projekat prvi, šta sad, tu idu papiri, izveštaji, da narod shvati da
Nije sve u parama kad dobijete, već je tu i u projektima i u pripremi, u realizaciji, da su oni strogi u kontrolama. Jesu. Nemačka razvojna banka KfW na nekom svom internom tenderu je uzela Setek, austrijsku konsultantsku firmu koja tako kontroliše sve ove radove. Znači imamo povremeno ove njihove posete zvanište na visokom nivou, ali oni su imenovali i nadzor koji prati sve ove radove. U ovom slučaju najmili su čoveka koji je iz Srbije, koji je iz Niša, ali koji plaća Seteke, koji je dužan da kontroliše, koji stavlja svoj potpis na sve i te kontrole su rigorozne. Ono što je karakteristično, kažem, za ovaj program zamene vodovodne mreže. Izborili smo se da vodovod bude izvođač, to se ne plaća, oni su nama platili materijal, znači kompletan materijal smo dobili, a vodovod praktično izvodi ove radove bez naknada. Uradili smo, da vas podsjetim, to zato što smo već imali loše iskustvo sa izvođačima van Pirota. Vodoprivredno preuzeće iz Ćuprije je bilo angažovano u Rogozu u 37. divizije. Katastrofalno sve upropastilo, da. Sve su upropastili i kažem, naš uslov za dalju saradnju je bio, ok, nama ne treba naknada, mi ćemo to sami da uradimo, mi održavamo ovu mrežu i naravno smo zainteresovani da se to uradi najkvalitetno. Sa vama i gradonačelnikom smo bili u poseti, videli smo monitoring. Monitoring veoma je značajna stvar. Jeste. To je nešto što ja zovem, ajte, malo ovako, više matematika. Nema to baš svaki vodovod. Houston! To je nešto što svakako jeste jedan viši stepen i organizaciji kada je u pitanju tehnika. Znači, monitoring podrazumeva kompletnu jednu kontrolu vodovodnog sistema, ali ne samo kontrolu, nego i upravljanje. Znači, sada na crpnoj stanici Berlovac, posao ljudi koji tamo rade danonoćno 24 časa, 365 dana, prate kompletno šta se dešava u gradu, ali i u 20 sela koje su u sistemu. Svakog trenutka imate izveštaje na stolu, je li tako? Svako, u realnom vremenu se prati šta se tamo dešava. Počnemo od toga da li je neko otvorio vrata na crpnoj stanici, recimo u selu Bare Čiflik, do toga kako rade pumpe, da li imaju napajanje električne energije, kakav je protok, da li rade pumpe, hlorisanje, pritisak u cevima, znači apsolutno svi parametri koji su bitni za vodosnabdevanje se prate u realnom vremenu. Naravno, uključuje se alarm koliko bilo šta od ovoga nije u redu. To nam značajno olakšava posao, kažem, ranije smo praktično bili slepi, kažem, uslovno da ćemo slepi kada su sela bila u pitanju, nismo imali uvid tamo šta se dešava sve dok neko ne pozove i kaže nema voda. Sada smo u situaciji da kad šaljemo majstora, već unapred znamo šta se tamo dešava i koja je vrsta problema nastala. To nam mnogo olakšava posao, mnogo brže možemo da reagujemo i naravno veće su uštede, ne moramo da šaljamo svakodnevno majstore da obilaze crkve. To je drugi projekat koji ste sklopili kod KfW, ali tako, je li on potpuno završen? Taj projekat je završen. U okviru ovih ulica možda samo zabrali smo možda da spomenemo jednu značajnu stvar pod projekat da kažem, a to je prelaz preko reke Nišave, znači dva prelaza. Veoma složen. Tako, ja sam to rekao, to je u okviru onih 600-700 hiljada evra kada su ulice u pitanju, ali je to bilo veoma značajno jer nam je tu praktično bilo ugroženo vodosnabdevanje grada. Znači, profil cevi izuzetno veliki i praktično sva voda koja dolazi sa Krupca i Gradišta ide prema gradu, a nama su te cevi bile ugrožene. Što zbog reke, što zbog eksploatacije šljunka, čini mi se potpuno neplanskog i nezakonitog, ali kažem, neću to da ulazim, sada smo i to uredili, tako da ne moramo da strahujemo da li će voda odneti naše cevi. Pirot je, s ponosom to kažem, jedan od gradova koji ovog leta nije imao problem kada je u pitanju vodosnabdevanje. Ono što smo imali kao problem i zbog čega vas je ponekad bolela glava, to je kada je nevreme, kada padne kiša i onda dođe do zamućenja. Vi ste na putu da i taj problem rešite. Mi smo na putu, nažalost moram da priznam, taj put traje već 4 godine. Da, ne vašom krivicom. Ne našom krivicom. Kao što smo rekli, oko 1.200.000 evra je za rekonstrukciju crpne stanice Berlovac predviđen. Nažalost, birokratske barijere su, čini mi se, bile poprilično velike i mi još uvek taj projekat nismo ni započeli. 2 godine smo samo čekali saglasnost vlade na preparcelizaciju parcele Berilovac izvor, 2 katastarske parcele, znači tu smo izgubili 2 godine. U toku je sada procedura dobijanja raznih dozvola od ministarstva. Ja očekujem da mi negde možda za 1-2 meseca ili do kraja godine najkasnije raspišemo tender kada je u pitanju rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, a ona podrazumeva potpuno novu automatiku, elektroniku, pumpe i ono što je najbitnije, potpuno novu filtersku ispunu koja bi trebala upravo da eliminiše te probleme, odnosno noću koja povremeno nastaje na ulicu. To je treći projekat koji ima vrednost? Nažalost, još uvek nije ni počet, znači ja očekujem u ovoj godini raspisivanje tendera
verovatno negde u rano proleće tamo očekujemo i radove i završetak svog tog posla. Predviđena vrednost, kažem, ovo su predviđene vrednosti, na tenderu ćemo videti koliko to stvarno košta, je 1.200.000 €. To su tri projekta koje ste imali sa KFE-a. E sad time ste zaokružili. S obzirom da vi gledate u budućnosti, da ste čovjek koji planira, kako razmišljate dalje? Ja znam za onu fabriku za prečišćavanje vode, da je to nešto što bi zaokružilo, kako je Vladan Vasić rekao, kompletnu infrastrukturu, ali još nismo prešli u ovaj plan za dalje. Hoćete li sa KFM ponovo nešto pokušati da radite? Hoćemo. Vi imate dobru poziciju tamo. Svakako, ali pre nego što krenem da odgovorim na ovo pitanje, hoću samo još da dodam još jednu stvar. Ovu saradnju s KFE-om smo iskoristili da obnovimo i kompletnu mehanizaciju. Znači, već sam rekao da sve što dobijemo, sve što je to, bilo šta da je, znači, da li je to software program, da li je mehanizacija, 30% je donacija. Kada je mehanizacija u pitanju, oslobađamo se PDV-a i carine, tako da to izađe otprilike 50% jeftinije nego da kupimo na tržištu. Znači, mi smo već na taj način dobili ili polukupili cisternu za vodu, jedan rovokopač, jedan kamion, 4 automobila tipa pick-up za naše majstore i očekujemo za 10 dana još jedan kamion Mercedesov koji će biti u sastavu Volvo. Rekao se 3 miliona, kad dodamo sve ovo, boga mi, vi ste odlično prošli sa KFE-om, udarilo u 4, pa možda i više u 5 miliona. Pa to jesu velika ulaganja, jesu velike investicije, ali kao što kažemo, neke stvari se ne rade svaki dan. Znači, pokušali smo da maksimalno racionalno iskoristimo sredstva koje vam stoje na raspolaganju. Ali evo, znači, to je nešto što je za nama, pokušali smo, kažem, da izvučemo iz toga maksimum, a iz te neke saradnje s KFE-om koje čini mi se, naravno, bilo je tu i problema, bilo je nedostataka, nije ništa nije idealno, ali na kraju krajeva mislim da smo dobili ono što smo hteli i mislim da smo napravili jednu finu, dobru poziciju i kod odgovarajućeg ministarstva i naravno kod Nemačke razvojne banke KFE. Rezultat svega toga je, naravno, čini mi se jedan nastavak saradnje koji očekujemo, koji poprilično zavisi od države Srbije, a to je saradnja na planu ekologije, odnosno postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na nivou grada. Mi već imamo nešto što se zove predugovor. Nažalost, tu se još uvijek ništa posebno ne dešava, trebalo bi u ovoj godini studija izvodljivosti da se uradi. To ide dosta sporo. Koliko su nam rekli, dve države, Nemačka i Srbija, treba da potpišu među državama. To već dugo traje, sjećam se kad ste potpisali vi. Taj ugovor je ukupno za celu Srbiju vredan 100 miliona evra, a od toga 10 miliona evra bi trebalo da pripadne Pirotu. Zašto se to nije desilo? Pa verovatno i neke naše političke situacije, izbori, čeka se sastav vlade, čeka se premijer. Ja se nadam da neko ko, čini mi se, bi trebalo da bude dosta operativan, novi premijer Ana Brnabić, da će to malo požuriti, užurbati, tako da možemo da krenemo i u realizaciju. Dobro, s obzirom na poznanstvo gradonačelnika sa Anom Brnabić, verujem da ćemo imati neki kraći prolaz. U ovim razgovorima, vratit ću se ponovo na ovaj prvi period, izuzetno je saradnja sa selima. Sa selima imamo sasvim korektnu saradnju. U ovom trenutku, znači, 20 sela je u sistemu javnog preduzeća Vodovod, to čini preko 92% stanovništva Pirotske opštine. Svi oni koji su na neki način želeli da budu u sistemu Vodovoda, već jesu. Zadnji put smo primili Bijelo Polje i Gradište. Tu nas očekuje dosta ulaganja, znači to su sela, kada kažemo, ovo primljena, gde praktično nismo ni stigli nešto mnogo da uradimo, osim kupovine pumpe i hlorinatora za Bijelo Polje. Saradnju mogu da ocenim kao dobro. Znači, neka sela poput Barić, Ifrika, Blata, Vojnegovca, već dva puta, tri puta smo produžavali te ugovore od po 4 godine. Znači, vjerojatno su i ljudi na neki način zadovoljni. Ponor je ušao u istoriju. Ponor je, naravno, tu ovo selo koje je ušlo. Evo, gde smo potpuno zaboravili da je Ponor 20, 30, 50 godina imao problema sa vodom. Tako je. Kad smo to rešili, više niko ne pominje selo Ponor. Tu je bilo isto nekih problema, pre svega zbog automatike i zbog izvajača radova koji je radio prema selu Ponor, ali mislim da smo napokon uspeli sve to da otklonimo i praktično narednih dana mi zvanično treba da preuzmemo od firme koja izvodi radova čitav taj sistem. Iskreno rečeno, mi to nismo htjeli da uradimo dok se ne uverimo da sve funkcioniše kako treba. U jednom trenutku bilo je problema, Ponor je ostajao povremeno bez vode zato što je automatika bila loša. Izvođač radova je otklonio sve nedostatke i ja mislim da će to nadalje funkcionisati. Sad jedno pitanje koje se tiče nas, vaših potrošača.
ništa ne pada s neba. Kada su pare u pitanju, vi ste, kada su investicije u pitanju, Boga mi, dosta toga uradili. Interesuje me kako mi ispunjavamo obaveze i koji je procenat naplata. Je li vas to brine ili ne? Ne, mene taj procenat uglavnom raduje. Znači, godinama, ne govorim samo za jednu godinu, za zadnju godinu. Naš procenat naplate se kreće negde između 91% i 95%. Zadnja godina, znači govorim za 2016. prati se cela godina, bilo je negde oko 96%. To su fantastični rezultati, to je stvarno odlično. Time možemo da budemo zadovoljni. Mislim da na neki način i naši potrošači su shvatili da ako žele da imaju uredno vodosnabdevanje, mora stalno da se investira, ako želite da investirate, morate da imate novac. Znači, ne verujem da neko u Srbiji ima bolji procenat naplate od ovoga što mi imamo. Možemo da budemo ipak zadovoljni odnosno potrošače prema vodovodu. To je naravno i obaveza da mi budemo još bolji prema potrošačima. Ajmo na drugo poluvreme, da upotrebim sportski izraz. Vi ste imali malu pauzu između prvog i drugog poluvremena, nastavak već uveliko radite. Osim ove crpne stanice, šta je to što je veoma značajno za ovaj drugi period do kraja godine? Vi rekao ste da u drugom periodu obično ima dosta posla. Pa ja sam već rekao, ostala nam je ulica Stojana Miladinovića, mislim da je nekih 400-500, možda i više metara, znači to je poprilično veliki posao. Ljudi moraju samo da shvate, ponekad im se čini da je to sporo. Postavljanje glavne cevi ide jako brzo. Znači, imate mehanizaciju, 100 metara cevi, to jako brzo ide. Menjaju se svi priključni vodovi, tu je ručni iskop zbog instalacije koje se nalaze, to ide jako sporo. I upravo nam to oduzima mnogo vremena, ponekad to traje mjesec, dva, kada je neka ulica duža, ali kažem, to je posao koji nas čeka i koji je poprilično veliki. U našem planu stoji i izgradnje vodovodne mreže prema Hladnjači, znači tamo ima jedno naselje koje je već nekoliko godina, ajde, nema problema sa vodom, jer jednostavno nije ni imalo vodu sa gradske mreže, vratno imaju bunare, znači u našem planu je do kraja godine uradimo i tamo vodovodnu mrežu za te potrošače koji se tamo potencijalno, kažem, koji se nalaze. Ono što očekujemo je još jedna krupna stvar, do kraja godine ja se nadam da ćemo tu trku s vremenom dobiti, a to je izgradnja mini postrojenja za pročišćavanje za selo Izvor. Znači, u našem planu je izgradnja kanalizacije u selu Izvor. Za ovu godinu je odvojeno 22 miliona za postrojenje, jer bez postrojenja ne možete ništa drugo da radite. Znači, u ovoj godini postrojenje i eventualno deo cevovoda prema reci Niševi, u sledećoj godini se planira mreža kroz selo, Izvor i izgradnja kanalizacije. To je još jedan jako, jako krupan ovaj projekat, ali samo znači da podsjetimo da od te naše namere, od tog dugoročnog plana da sva sela na kružnom putu imaju kanalizaciju, nismo odustali. Znači, ove godine postrojenje, sledeće godine mreža u selu Izvor i vidjet ćemo kako ćemo, na koji način ćemo finansijski rešavati deo sela Berilovac koji takođe nema kanalizaciju. Se zadovoljni mehanizacijom koju imate ili rekao se da ćete još nešto nabaviti? Vodovod spreman za sve posle, s obzirom da dosta toga sami radite. Šta bi vam recimo još bilo potrebno? Pa u ovom trenutku se ispostavilo da ograničavajući faktor su kamioni. Ja sam već rekao da ćemo do kraja meseca dobiti još jedan kamion, kiper, koji nam upravo ne roste. Znači, mi smo čak bili primorani da tokom sezone pazite mehanizacija, dođe nekad i kvar kamiona, jer to što imate nije uvek u upotrebi. Bili smo primorani da čak iznajmimo na nekoliko dana kamione da bi mogli da radimo. Pitanje je sada da li je to optimalni broj radnika i mehanizacije koje imamo. Nažalost, na broj radnika ne možemo da utičemo, zabrana zapošljavanja postoji. U ovom trenutku nama bi sigurno još desetak fizičkih radnika trebalo, ja to stalno govorim, sezona je. Kako mi to rešavamo? Pa tako što ja ne puštam radnike da koriste gorišni odmor, što isto sigurno nije u redu, znači celog leta rade, onda ih puštamo da koriste gorišni odmor u januaru. Svakako da to njima nije ni prijatno ni drago, ali jednostavno to je sada iznuđeno. Ja se nadam da će se ta stvar kad tad promeniti. Što se tiče mehanizacije, rekao sam, mi smo firma koja pokušava da bude fleksibilna. Tako je. Tokom zime ili kad je loše vreme, vi nemate, mi nismo građevinska firma, mi smo firma koja održava sistem, ali pokušavamo tokom leta kad ima posla da uvećanim brojem radnika, ako je to moguće, budemo na neki način i građevinska firma koja izvodi radove. Veći deo razgovora smo pominjali vodu, ajmo da ne budemo nepravedni, kanalizacija. Kanalizacija,
je nešto što smo, evo, kažem, sada više posvetili pažnju selima, da, i izgradnji kanalizacije. Ja sam već rekao, znači, planiramo izvor i berilo da rešimo. Znači, to će sigurno biti za godinu ili dve, ne mogu da licitiram sa tačnim vremenom, ovo je završeno. Vidjet ćemo šta će biti sa ostalim selima, pokušat ćemo da možda iz neke saradnje s ministarstvom poljoprivrede, vodoprivrede, šumarstva, možda sa prekograničnom saradnjom namaknemo neka sredstva, da, i da možda vidimo šta ćemo sa ostalim selima i koliko je tamo zainteresovanost ovaj ljudi. Govorim za Jovanove, za Trnjanu, za Veliko selo. Znači, neki naš plan je, ako tamo ima dovoljno zainteresovanih, naravno da i tamo uvedemo kanalizaciju. Kada je u pitanju grad, iskreno rečeno, tu nismo nešto mnogo radili, na neki način to funkcioniše, ali ono što planiramo, to je možda još jedna dodatna crpna stanica u Kozaračkoj ulici, ali na drugom kraju ulice, kako bi smanjili pritisak. Već se jednu pompu postavili ovde, da? Znači, tamo smo već uložili 60.000 evra za tako nešto, verovatno ćemo sledeće godine isplanirati možda još jednu, da, kažem, dodatno sprečimo neke, čini mi se ponekad, katastrofalne padavine i probleme koji tada nastaju. Spomenuli smo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i spomenuo sam 10 miliona evra. U okviru toga je predviđena i suma od 1 milion evra eventualno za intervencije u gradu. Mi ćemo naravno napraviti jedan elaborat, odnosno on je već u pripremi. Građevinski fakultet je skoro godinu dana radio merenja po celom gradu, da će da vidimo kakva je situacija. Iz tog elaborata ćemo vidjeti koje su slabe tačke i šta eventualno treba uraditi u gradu kada je u pitanju kanalizacije. I na kraju jedno direktno lično pitanje vama. Da Zoran Nikolić odlučuje, po vašoj proceni, mnogo ste uradili. Koja je vaša želja, šta bi još eventualno trebalo uraditi, a vi imate u svojim planovima u glavi da bi to bilo dobro da vodovod uradi? Evo, taj fabrika za prečišćavanje vode je nešto što je pirotska želja. Da li postoji nešto što bi još hteli da uradite ili, Boga mi, skoro je sve urađeno? Nikad ne možemo da kažemo da je skoro sve urađeno. Postoje dve velike želje, već smo ih pomenuli, znači da uradimo rekonstrukciju crpne stanice Berlovac, vrednost 1.200.000 evra, da uradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vrednost 10 miliona. To su krupni projekti koje bih ja svakako voleo da završim. Ali ima još milion sitnih ili možda onih srednjih projekata koji jednostavno kad jednu stvar uradite, otvara se 10 nekih drugih. Zaboravili smo možda da smo počeli istraživanja na Sarajevu oko nove količine vode. Nismo od toga odustali, čekali smo da budu završeni tu dalje, pa da vidimo šta ćemo dalje. Moramo da razmišljamo 10 godina unapred. Vidite da evo temperatura je 40 stepeni, ne znamo koliko će to trajati. Moramo da stvaramo rezervu vode da budemo potpuno nezavisni od uticaja nekih atmosferskih. Znači, to su neke naše želje. Ono što isto bi bilo krupan plan koji bi se sukcesivno radio vjerovatno godinama, to je dovodni vod od Krupca prema gradu. I on je star, ko zna koliko, 30-40 godina. Znači, vjerovatno će i tamo doći vreme da to radimo. Kažem, za sada nema nekih problema, nekih posledica, ali mi ako čekamo i ne investiramo da problemi naiđu, ne možemo brzo da ih rešimo. Gospodine Nikoliću, dugo godina radimo ovaj posao i onda u glavi pravim razliku između sagovornika i sagovornika. Sa vama mi je lako da razgovaram, jer imate šta da mi kažete, da odgovorite. Hvala vam što ste govorili za Portal Plus Online i Naxi Plus Radio.